что, по вашему мнению, да, он сумел как бы предсказать из будущего? Что Тесла могла это предвидеть из будущего? Много того. По мнению ответственных людей, Тесла не само предвидел, но и створил будущность. И то не само будущность 20 века, но оно, что исследуем в нашем международном центре, научном центре за исследование наследия Николы Тесле, он много того предвидел в научном смысле и за 21. А и потоње векове. Recimo, да почнемо от того, да је Тесла стварно единствена, необична појава. Уз величину својих техничких открића, који га сврставају међу највеће проналазаће и научнике, Тесла је имао још нешто. Имао је поглед, визију будућности. Šta je to također zanimljivo što izdvaja Teslu od ostalih? Recimo, dva osnovna, fundamentalna izuma su vatra i točak. S tim što je vatra primenjena iz prirode, a točak je oblikovan. I sve je to moglo da se vidi u prirodi. I kasniji razvoj i sama, recimo, industrijska revolucija koja je počela u Engleskoj, temelji se na oblikovanom točku, to je ona turbina, i na vatri za grevanje vodene pare. Međutim, ono što je Tesla pronašao nije moglo da se vidi u prirodi. Nije postojao niti uzor, niti uzorak. Električno, zapravo magnetno, obrtno polje nije moglo da se vidi. Odakle Tesli to znanje? Da li je on imao u to svojoj umnoj laboratoriji neki poseban način sa kojim je poruke dobijao iz onoga što bih nazvao vasionska riznica znanja ili možda sve znanja u onom slobodnijem smislu? Izgleda da jeste. Jer poput Arhimeda i njegovih crteža u pesku, Tesla je, i to je jedna divna slika, jedna divna uporedba, u Budimpešti, šetajući parkom sa svojim prijateljem i recitujući Goethove stihove iz Fausta, na jednom dobio sliku obrtnog magnetnog polja. I on je naslikao u tom budimpeštanskom parku na pesku, kažem, kao što je hiljadama godina pre njega to radio, ili tačnije oko 2,5 hiljade godine pre njega radio Arhimed. E sada pogledajte, šta je još Teslina veličina, ta nepokolebljivost, ta samouverenost? Iako je njegov profesor Pešlj dokazivo i navodio 7 razloga da je to neostvarivi perpetuum mobile, Tesla je bio dosledan. Iz te doslednosti šta je proizašlo? Znate, postoje naučnici, postoje izumitelji, ali postoje polubožanstva i božanstva. I naročito polubožanstva i božanstva, poput recimo Prometeja ili Boga Sunca Helija, nešto su davali, nešto su ostavljali čovečanstvu, recimo Prometej vatru, ali onom svesvemirnom, svemirskom smislu, Tesla se izjednačava sa njima, pa i čak prevazilazi. Zašto i kako? Zahvaljujući Teslinom, osnovnom izumu i njegovoj primjeni i nizu ostalih izuma, jedna ugašena planeta, Zemlja, počela je ponovo da svetli. Svetlo zemaljskih velegrada
noću se vidi svemira. Pa Tesla je učinio nepojmljivo. Učinio je da naša planeta Zemlja sopstvenom energijom ponovo zasvetli. I to je samo delić svega onoga što je Tesla ostavio za budućnost. I na neki način, mogu da kažem, ispred sagledive budućnosti. Kad to kažem, razmišljamo o najsavremenijim otkrićima, otkrićima koja se temelje na saznanju da je najviši domet, kruna čovečanstva, pravilno korišćenje misli sa mislima moždanih ćelija i moždanih zračenja. I to je Tesla preteča. Kada on kaže da energija jedne misli može uticati na budućnost svemira, to je kod njegovih savremenika izazvalo nedoumice, čak i odbijanje. Toliko je ta izjava u tom vremenu bila smela da su naučnici smatrali da je puko, ajde da kažem, puko postavljanje nekih stvari koje su neodržive. Međutim, šta se ispostavilo 1924. godine merenjem moždanih zračenja? Ispostavilo se da je kao i u mnogim tada neshvatljivim njegovim postavkama Tesla u pravu. Misao ima svoju energiju. I ona se prenosi moždanim zračenjima. Koji je nepobitni dokaz ovoga što govorim o Tesli? Pa sam naš govor. Šta se dešava? Kad misao pokrene moždane ćelije, iz njih zrače živčane struje, dolaze do grla, čovek izgovara svoju misao, jer je upisana u tom moždanom elektricitetu. Pošto je to elektromagnetizam, to je sila, sila prenosi energiju, pa eto je energija misli. Šta više, ćelije prepoznaju, ćelije organa govora, prepoznaju tu energiju i bespogovorno izvršavaju govorom ono što smo mislima poslali preko moždanih ćelija. Ovo je jedno otvaranje kome takođe prethodi Tesla. Jedno otvaranje ka onome što je nova naučna oblast, fizika i tehnologija svesti. Tako da možemo reći za Teslu da je u samim osnovama otac fizike i tehnologije svesti. Da ne tumačim odakle sve ti postice i da to povezujemo sa Teslom, nego da kažem ono praktično što radimo u našem Međunarodnom centru za istraživanje nasleđa Nikole Tesle u Beogradu. Naime, dok sam predavao psihologiju uspeha na Fakultetu za trgovinu i bankarstvo, tražio sam način da moji studenti ne samo budu među najboljima, nego da budu najbolji. I srećom, među knjigama poput Razmišljajte kao Leonardo da Vinci, Razmišljajte kao Albert Einstein, setim se Tesline knjige Moje izumi i ponovo počnem da izučavam. To je autobiografska Teslina knjiga. I nađem 5 koraka koji na savršeniji način od svih dotadašnjih pokazuju kako čovek može da bude, primenjujući te korake, bolji od prethodnog sebe. Ne znam šta da odaberem. Jer kažem, kad čovjek čita Teslina predavanja, Tesline članke, onda je to na desetine nekih njegovih viđenja
koje nauka i danas pomno istražuje, a nije došla do konačnih odgovora. Recimo, Tesla govori da putem elektriciteta čovjek može da se leči, može da otkriva bolest, može da se kupa. I to na predavanju u Buffalu, čini mi se 13. septembra 1898. godine. Po tome ispada da je Tesla utemeljitelj kvantne medicine. Šta više, on u svojim predstavama, dajući određene izume, praktične izume, otvara put za tu kvantnu medicinu. Osim toga, velika Teslina tajna je i njegovo preračunavanje čestica koje se kreću brže od svetlosti. Kako to čestice pa se kreću brže od svetlosti, kad po Einsteinovim zakonima to ne može da se desi? Tesla čak i imenuje neutrino kao tu česticu. E sada vidite, sećate se onih ogleda koji su vršeni u CERN-u. I tu je bila velika pometnja, čak su bile i neke smene na samom vrhu CERN-a, jer se otkrilo da baš neutrino ima brzinu koja prevazilazi brzinu svetlosti. Ili recimo, jedno od također velikih tajni, Tesla piše svom prijatelju Johnsonu, poznatom američkom pesniku, i kaže: doći će vreme kad ćeš ti svoje pesme čitati Homeru, a ja o svojim izumima razgovarati s Arhimedom. Da li je Tesla, koristeći spregu moždanih sa svojim električnim poljima, uspeo da napravi svojevrstan vremeplov ili da se uzdigne u neki svet gde je naš energetski dvojnik opstoji, možda večito opstoji? Da li je on stvarno bio u društvu i Arhimeda i Homera? To je jedno od velikih pitanja, ali pitanje koje savremena nauka ne zatvara. Recimo, i Einstein i Hawking, poput Tesle, govore da je moguće zaviriti u budućnost i u prošlost. I da vreme nije ono što mislimo da jeste. Recimo, tu su i one pojave povezane sa Jungovim sinhronicitetima, podudarnostima, recimo, misli i događaja. Ona izreka: mi o vuku, a vuk na vratima. Nauka je razmotrila tu pojavu i šta se otkrilo? Da ne postoji samo u prirodnim dešavanjima tok od sadašnjosti prema budućnosti. Postoji i tok od sadašnjosti prema prošlosti. I tu su čudesni ogledi. Recimo, vi na internetu možete naći oglede koji su izvršili izraelski doktori, naučnici u Tel Avivu. Šta su oni radili? Oni su izdvojili ljude koji su lečeni na jednoj klinici, recimo od 1994. do 1998. 2002. znači pre nego što se događa, posle dešavanja tog događaja, oni su se molili preko imena za te lečene. I šta se ispostavilo? Upoređujući kartone onih za koji su se molili i onih koji su jednostavno bili izostavljeni, molitva je delovala i unazad u vremenu. Ovo je proizvod onoga što se dešava u kvantnoj fizici. Jer vi u kvantnoj fizici, koju je na neki način Tesla na svoj način dodirivao, imate baš tu pojavu. Da imate čestice koje su same sebi uzrok i posljedica, koje se ravnomerno kreću od sadašnjosti prema budućnosti i od sadašnjosti prema prošlosti. To su osnovne, elementarne čestice, one koje nas izgrađuju. Ako smo mi sazdani od milijarde takvih čestica, ne postoji barem teorijski razlog da ne može da dođe do onoga što je Tesla naglasio, putovanja
kroz vreme i ka prošlosti i ka budućnosti. Znači, to je jedno od tajnih koje Tesla na svoj način razrešava. Recimo, ponovo se vraćam našim seminarima. Mi ovde svakodnevno doživljavamo te neobične pojave, te sinhronicitete, šta više i taj mali pomak kada nam se prošlost otvori, pa kod nekih ljudi sagledavamo ono što samo oni znaju. Naravno, sa punom naučničkom odgovornošću, sa statistikom koja opravdava ovo o čemu govorim, ponovo kažem gotovo sve o čemu je Tesla govorio. Gotovo sve što je bilo na granici tajanstva, nauka postepeno otkriva kao deo naše proširene stvarnosti. A da bi došli do te proširene stvarnosti, opet treba da poslušamo Teslu, da živimo takvim životom, da ne koristimo samo oko desetak raspoloživih moždanih ćelija. Ljudi obično koriste oko 5%, pa čak i 3,5%, jer koriste samo levu moždanu stranu. Radeći na Teslinim uputstvima, mi kod naših polaznika seminara, kojih je sada blizu 500, budimo i levu i desnu moždanu stranu i povećavamo obim moždanih ćelija koji učestvuju u procesu. Povećavamo energiju sa kojom jednostavne hrane svoje misli. I učinci su izuzetni. Recimo, mi imamo preko 100 onoga, to su obični ljudi koji se ne bave pronalazaštvom. Od njih imamo preko 100 intelektualnih svojina. Znači, Tesla ne samo svojim tehničkim izumima, nego svojim uputstvima i danas je itekako savremen. I ne samo savremen, nego je ispred budućnosti. I bilo koju naučnu oblast, savremenu naučnu oblast, da pomenete, ako pažljivo čitate, raščitavate Teslu, koji je imao jedno opšte znanje, znanje koje možda i dopire iz te riznice svemirskog znanja, u njoj ćete naći nagoveštaje te savremenosti onoga što nauku pokreće, da recimo, sada govorimo o fizici i tehnologiji svesti, otkrivajući i stvara otkriveno.